Nodi i čarobne gajde. Miran je dan u zemlji igračaka, a Nodi i Uško uživaju u partiji dama. Dok ti razmišljaš, Nodi, idem ja po ćebe. Ja ću. U kredencu je na polici. Uško, u tvom kredencu je neko čudovište. Pažljivo. Izgleda opasno. Nodi, nije to čudovište, to su moje gajde. O! Ne boj se, to je samo muzički instrument. Evo, pokazat ću ti. Tako glasno. Da li možeš da me naučiš da sviram? Za gajde je potrebno mnogo vremena i vežbe, Nodi. Molim te, mogu da naučim. Naporno ću vežbati. Hoću. Pa... Više od svega želim da naučim da sviram gajde. Molim te. Nodi, ako pristanem da te učim, da li mi obećavaš da ćeš se lepo brinuti o mojim gajdama? Jedinstvene su i veoma posebne. Hoću. Dobro, onda ću ti održati prvi čas. Ura, naučit ću da sviram gajde. Pokazat ću ti jednostavnu melodiju, ali moraš da je vežbaš svaki dan, razumeš? Baš svaki dan. Obećavam, svaki dan. Jupi, jedva čekam da vežbam da sviram gajde. Hej, ne zvuči kao melodija koju je Uško odsvirao. Možda ću umjesto toga da puštam zmaja. Mogu i sutra da vežbam. Jupi! Jedva čekam da vežbam da sviram gajde. Juhu! Hej, Nodi! Dobro jutro, Nodi. Baš sam pošao na pecanje. Hoćeš li sa mnom? Ne znam, gospodine Iskra, nešto sam zauzet, ali... Mogu i sutra da vežbam. Danas ću sigurno da vežbam da sviram gajde. Nisu tu! Gde bi mogle da budu? Izgledalo je kao velika buba, ali je bilo karirano i... Gospodine Gegavi, moje gajde su nestale. Gajde, kažeš? To zvuči kao moje gajde. Onda dužnost zove. Moram da otkrijem šta se dešava.
naređujem ti da staneš. O, izgledaju kao moje gajde. Vraćite se ovamo. Imam ih, imam ih, imam ih. U pomoć. Moram da uhvatim te gajde. Pripadaju ušku. Bojim se da ne možemo ništa da učinimo. Ne znamo gde bi gajde mogle da budu. Nema svrhe. Ne mogu da zaspim. Uško! Nisi vežbao, zar ne? Upozorio sam te da moraš da sviraš gajde svaki dan. Žao mi je, Uško. Hteo sam. Ali nisi. Izvini što sam tako džangrizav. To je od premalo sna. Zašto gajde trče naokolo i krešte na svakoga? Zato što su čarobne. Ako ih neko ne svira svaki dan, postanu nemirne i pobegnu od kuće. Ali sad ceo grad ne može da spava zbog njih. Više od svega na svetu gajde vole da sviraju. To i sad pokušavaju da urade. Imajući to u vidu, mislim da možemo da smislimo plan kako da uhvatimo te dosadne gajde, a onda ćemo možda svi moći da spavamo. Jesu li svi spremni? Odlično! I 1, i 2, i 3. Jedan, dva, kreni sad. Lagana je pesma taj. 1, 2, 3. Što ne bi ti pevao sa nama? Ne možeš pogrešiti nikako ti. Divno! Tako lepa pesma je morala da smiri gajde. Tako je, sad su opet najobičnije stare gajde. Opa, to su dobre vesti. Zatvoren je slučaj odbeglih gajdi. Jeste. Dobro je znati da mi se više neće prikradati iza leđa. A da budemo sigurni, najbolje bi bilo da svaki dan vežbaš, Nodi. U stvari, mislim da bi bilo bolje da ih vratim. Nisam siguran da mogu da održim reč i vežbam svaki dan. Možda kad budem stariji. Izgleda da si već naučio nešto o odgovornostima. Čuvat ću ti gajde dok ne budeš mislio da si spreman. Šta kažeš da prvo odsviramo još jednu pesmu? Genijalno! Dobro! I 1, 2, 3.